Dobro jutro, evo kuvanjac, vidite, evo ga kuvanjac, ovdje za ovoga cigajnera, vruće. Vruće mu stiže, on gleda i čudi se. Tako, ne moraš, ne znam koliko, to je dovoljno, znate, tu. Ne bi ja to više ništa. Ne, evo, čuvan sam se cijel dan. Evo vidite, ovo je sve kuvano stiglo ovdje, za cicke posebno. Tamo je nasuto, ali opet ima. Daj dođe doma. Ljudi, sad ćete da vidite čudo. Evo, vrace su došli. Ma, one su već odavno tu. Odavno su one tu. Vrace su već stigle. Cicke su tu. Jake, odavno, odavno, odavno. To vrati isto u to. To će da rastopi, nada. To će da ti rastopi, to je isto. Slobodno. Samo stavi toplo. Da se samo malo streglo. Tako. Sad ću ja staviti malo vodice. Evo vidite. Oni polako pristižu, ove cicke. Gledaju one dobro i čude se. Čude se ovim dobrim specijalitetima. Jutro je hladno, oblačno, opet nešto tmurno. Nikakvo vreme. Kiša. Da li će kiša, da li neće, Boga pitaj uglavnom. Mi moramo dalje, idemo dalje. To je što se toga tiče. Vidite, ovdje imaju ovo kuvano, imaju salame, imaju granule i sve to drugo što im je potrebno. Šarenko je u stanu, on se oporavlja. Danas ide ponovo da prima antibiotike i drugo šta treba. I to je to. Moramo ga voziti u 11 sati. Pa ćemo da vidimo i da pratimo situaciju. To je to. Ovaj mladi. Mladi žuća. Eto vidite ljudi, to vam je to. To vam je to ovdje. To je što se toga tiče. Vidite, vidite. Granule. Tako, ja sam stavio već, dovoljno je. Dobro, dovoljno. Dovoljno, dobro. A koje su dobro za šupu? Da, da. Eto ljudi, ova faza ovdje je gotova, sad idemo dalje. Tu je žuća, tu je cigajnjer koji to sve gleda, gleda, a da jede nikako ne može jer je sit. Pa već je sit, dovoljno je sit ovaj cigajnjer. Sit je kao nikad. Samo je glavni zadatak da sačuva u tamo dobru porciju, punu mesa. A mi moramo dalje.